Pa drugari, znate li šta je ovo? Hoćeš li me poljubiti kao i Dimu? Anja, on te 100% startuje, možda biste već mogli da se Smorila spavate? si više što stalno komanduješ. Vito, pa oni su baš mali. Pa šta, mali, dođi ovamo. I onako ću pre ili kasnije saznati. Ljudi, cilj nam je 1.000.000 pretplatnika. Ako još nisi pretplaćen, obavezno se pretplati i uživaj u gledanju. Pa hajde učenici, pričajte kako je prošao prošli čas, bez problema. Da, sve je u redu, Aleksandra Jurjevna. Dima, čak se niti nisi istakao. Ne. Saša, ti? Sve je okej, Aleksandra Jurjevna. A ostali? Sve je okej, Aleksandra Jurjevna. Odlično. Aleksandra Jurjevna, šta to postavljate? Od danas Nataša u našem razredu će stajati ili visiti, još nisam odlučila, tabla časti. A zašto je prazna? Zato što u našem razredu Saša još nema učenika koji bi učili sa odličnim A šta je s Natašom? uspehom. Pa, kada Nataša popravi svoje ponašanje, onda ću razmisliti o tome. Za sada će biti prazna, ali nadam se da joj nećete dozvoliti da ostane prazna do kraja semestra, jel tako? Trudit ćemo se. To je odlično, spremite se dobro. za čas. Zašto nam treba prazna tabla u učionici? Možda da obesimo Germana na nju. Neće ga izdržati. Mislim na fotografiju, Saša. Jeste li ludi, sami se obesite? Momci, prestanite da se šalite. Obećali smo Aleksandri Jurjevnoj da ćemo se lepo ponašati na času, zato hajde da se spremimo za geografiju. Smorila si više sa komandovanjem. Saša! Dobro, ćuti. Ima, moramo dobro da učimo da bi naše slike bile okačene na tu tablu kao dokaz da smo super, jel tako? Pa da. Super, baš mi je drago što nam je opet sve krenulo kako treba i što smo postali tako složan Nataša, razred. vidio sam kako si ljubila Dimu prošle nedelje. Da li ste vi sad zvanično zajedno? Saša! A šta ja ću da se zovem s nekim i da se ljubim. Saša, nemoj sada da me nerviraš, molim te. Hoćeš li i mene poljubiti kao Dimu? Hajde da se poljubimo. Ej, ma šalio sam se. Stvarno si mislio da ću da te poljubimo? Kreni se. Pa dobro. A? Dobar dan, moj omiljeni razrede. Zdravo, Leopold Arnoldoviću. Dakle, svi tu? Da. Nadam se da će sve danas proći bez avantura. Da. Dobro, od čega ćemo početi? Leopold Arnoldoviću, hoćete li provjeravati domaći? Domaći. Koliko razumijem, Aleksandre, ti si Da, spremio. naučio sam sve kontinente i planete. Planete? Planete, kažeš? Pa da, što nije u redu? Pa kad si već naučio sve planete, predlažem da preskočimo provjeru domaćeg i odmah pređemo na novu temu. Tako da zapišete datum, pismeni zadatak i temu. Koji magarac? Jedno sam naučio domaći, a on ga ne provjerava. To znači da ćeš se spremiti za sljedeći čas. Neću više da učim. A? Zdravo. Dobro. Ljudi, tiše. Djevojke, vam treba nešto? Rekli su nam da dođemo kod vas na čas. Ko vam rekao? Aleksandra Jurjevna nam je rekla da dođemo Čudno, čini mi se da danas nemam čas sa vama. O, Leopold Arnoldoljeviću, izvinite me. Da, Aleksandra Jurjevna, šta se Može desilo? li devojke da sede kod vas na času? Naime, njihovi dečaci danas imaju fudbalsko takmičenje, a direktor me je zamolio da ih negde smestim, pa sam pomislila bolje da Pa budu ako kod nemate vas. gdje da ih smestite, naravno, neka sede kod nas. O, hvala, ostajem vam dužna. Kako su moji O, usput? za čudo, vrlo dobro. Aleksandar se čak spremio za čas. Kaže da je naučio sve planete. Planete na času geografije, kako zanimljivo. Pa izgleda da je učio do kasno i pomešao knjigu sa astronomijom. Dobro, Manje jasno, strašno. ako je kod vas sve u redu, onda ću ja U redu, da Aleksandra odem. Jurjevna, idite i mi ćemo sve uraditi. Hvala vam još jednom. Leopolde, gde da sednemo? Neka sednu kod mene. Aleksandre, bolje ponavljaj svoje planete. Devojke, gledajte, možda ćete sesti ovde? Ma ne, hajde, sedite tamo. Nataša, ti ćeš kod Germana, a Saša ti kod Dime. Kako mislite? Leopold Arnoldoljeviću, a zašto? Mogu li da li sedim s Divom? Molim Ljudi, šta vas. vam je? Upravo sam vas pohvalio pred Aleksandrom Jurjevnom. Hajde, to je samo za jedan čas, posle ćemo se vratiti. Pa, samo zašto? Ma nemoj da se nerviraš, pomoći ću ti sa odgovorima i na daljinu. Pa učio sam, ne brini, sve okej. Onda sam mirna. U redu. Ako me zbog tebe daju opomenu, ja ću... No, pusti se, sedit ću mirno. Pa dobro. Saša, ćao, kako si? Dobro, a ti? I ja sam dobro. Ti poznaješ ovog klinca? Pa da, tako nekako. Samo mi još reci da te privlače klinci. Da li si luda? Naravno da ne. Kako misliš, klinci? Ja već pijem energetska pića. Energetska pića piješ, kakav slatkiš. Ti mi ne veruješ? Saša, hajde to na odmoru. Ma šta ona priča? Dobro, hajde, pređemo na temu časa. A vas, devojke, molim vas da budete tihi i ne ometite naše mališane dok stiču znanje. Dogovoreno? Dogovoreno. Čak ih profesor zove mališanima, on kaže da pije energetska pića. Ma pusti, smiri se, simpatični su. Pa da. Dakle, tema časa je kako odrediti azimut. Ko mi može reći šta je azimut? Leopold Arnoldoljeviću, mogu li ja da odgovorim? Devojke, rekao sam da ne smetate. 6. razred, ko može da mi kaže šta je azimut? Mogu li ja? Da, Nataša, izvoli. Azimut je ugao koji se formira između zadatog pravca kretanja i pravca ka Bravo, severu. Nataša, odlično znanje. Jesi li ti štreberka, Hermiona? Zatvori usta. Šta? Nije ona štreberka, samo dobro uči. Pa znači štreberka. Smiri se što ih napadaš, oni su još mali, posle će i onako bežati sa časova. Pa da, ili će da se ljube po ćoškovima škole umesto na Pa časovima. već se ljube. Ko? On i Hermiona se već ljube. Sašo, jesi li poludeo? Znači vi ste par. Da, par. Ljubav sa 0 A godina. tebe šta briga?
Slušaj, zar nisi u 6. razredu trčala za malim Zorom? On je bar bio lep za razliku od ovog. Pogledaj ga. A šta nije u redu sa mnom? Pa da, Dima, nisi baš nešto. Na tvom Šta? mestu ja bih ćutala, ličiš na neku lopticu. Ti si loptica. Hajde, prestani više. Hajde da otvorimo sliku na internetu da ih Anja, tvoja uporedimo. drugarica je glupa. Anjka, sigurna si da se ne muvaš sa ovim klincem, previše se pravi važan. Ma ne muvam se sa njim, šta si se Dakle, nakačila? deco, ko mi sada može reći da li je moguće odrediti azimut na mom globusu? Baš se pravi važan sa svojim globusom. Šta nije u redu s globusom? Kažu da tamo krije energetska pića, hoćeš da proveriš? Ozbiljno? Saša, zeza se s nama, ne vraćaj pažnju. A šta ako stvarno ima energetski Pa ja ti kažem, ti proveri. Zašto ćutite? Zar niko ne zna? Leopold Arnoldoviću, da li vam je globus težak? Izvini, molim. Pa devojke kažu da tamo krijete energetska pića. Jesi li glup? Aleksandre, koje devojke? Pa ova. Vito, kakvi energetski? Zašto dovodiš decu u zabludu? Bolje im objasni šta je azimut. Rano im je još uvek da znaju za azimute, a i nije moja krivica što su toliko naivni. Ti nisi bila naivna u 6. razredu. Ne toliko. Molim vas, ne dirajte decu. Niste zbog toga ovde. Jel tako? Ćutat ćemo, u redu. Dakle, ko će mi reći šta je azimut? Ti si stvarno kao loptica, ni on nije imao mozga, pa ga je Anja, Lisica smiri Anjka, on je. tebe muva, možda biste mogli već da se smuvate već jednom. Vita, prestani već jednom stvarno. Slušaj, imam ideju. Kakvu? Leopold Arnoldoviću, izvinite, možemo li Anja i ja da izađemo Šta na se par sad desilo? minuta? Imamo nešto žensko da rešimo. Niste morale pred cijelim razredom da vičete, idite. A šta si sada smislila? Uglavnom, klinci, hoćete li nešto smešno? Izađite za nama za par minuta. Zašto? Odrastaćete. Vita, izlazite. Da. Saša, nadam se da nećeš izlaziti. Pa rekli ste da će pokazati fazon. Ona će da te zezaju. Bolje ostani na času. Neće se niko šaliti. A tu je Janja. Ona nije takva. Saša, Leopold Arnoldoviću, mogu li da izađem sa Dimom? Šta? A vi gde? Moramo da izađemo zbog muških stvari. Da se vi šalite samo? Samo na minut. Samo brzo, imate 1 minut. Dima, hajde. Si lud? Dima, ideš li? Da. Šta? Jesi lud? Zašto se mi izvuku napolje? Neću sam da idem. Saša, zvali su da te zezaju. Vidjet ćeš. Klinci, dođite ovamo. Vidiš, sve okej. Jao. Pa, drugari, znate li šta je ovo? Pa da, to je flaša. A sada ćemo nešto da igramo. Šta? Izazov sa flašom. Sada ćeš da ljubiš ovu malu. Ozbiljno? Ma ne boj se, tvoja Hermiona neće saznati. Dođite ovamo. Neću da igram to. Ne znaš da se ljubiš? Ja znam, ako šta, Saša? Šta, ne Saša, znaš ja da sam se se već ljubiš? ljubio. U obraz? Ne samo to. Zašto stojite tako uplašeni? Mi to igramo na svakom času. Sve je okej, svi su ostali živi. Vita, pa oni su baš mali. Pa šta, mali, dođi ovamo. Šta to radiš? Dima! A? Šta se to ovde dešava? Ništa. Igramo istina izazov sa starim devojkama. Izvinite, šta to radite? Saša! Dima, zna li Nataša šta ti ovde radiš? Nataša je ostala u učionici. Saša! Anja, Vito, jeste li vi poludele? Kakav ste cirkus ovde napravile? Ova loptica je sam tražio da igramo. Šta ja imam sa tim? Loptica? Pa da, rekao je, naučite me da se ljubim. Dobro, Anja, Vito, kod mene u kancelariju, brzo. Kao i uvek. U redu, mala, hajdemo. Kakav horor! Šta ste se zaprepastili, jel ste se ljubili? Jeste li mi dali da se poljubimo? Pokvarili ste svu zabavu. A? Nisam razumela, da li da nazovem tvoju baku? Ne, nije potrebno. Ili možda tvoju mamu? Pa nisam ja kriv. Ili možda da odem i sve da kažem Nataši? Aleksandra Jurjevna. U redu, na čas, obojica, brzo. Izvinite. A gde ste ti i Saša išli za vreme časa? Pa izašli smo da se igramo. Saša. Da pomognemo Aleksandri Jurjevnoj. A šta ste joj pomogli? Pa Jajan tamo. vam je početak, zar ne, deco? Umesto table časti, sada ćete uživati u tabli srama. Jao. Jel tako, Dima? Tabla srama? Dima, šta to znači? A Dima će ti kasnije ispričati šta to znači zajedno sa Sašom, jel tako, A ja Saša? šta? Ništa, spremamo se za sledeći čas. Jedva čekam da vidim ko je sledeći. Jao. Dima, zašto tabla srama? Trebali smo da budemo primer za ceo razred. Pa desila se neka situacija. Kakva situacija? Nismo baš najbolje pomogli Aleksandri Jurjevnoj, zato je rešila da nas kazni. I u čemu ste joj to pomagali? Nataša, hajde kasnije. Dima. Nataša, sve je u redu, ne brini. Hajde se spremimo za sledeći čas. Dobro, i onako ću pre ili kasnije da saznam. Jao, glupi Saša. Ljudi, hvala vam puno što ste gledali. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal, pišite komentari i ostavite lajkove. Upravo vaša aktivnost nam daje snagu da snimamo puno novog sadržaja za vas. Svima ćao!